Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Vidite jezero, vidite Dorijana, vidite mene, to je Frani za kamere. Spremamo se, novo jezero, jezero Šljunčare, jezero broj 6, na poziciji smo, ko je Dorijan? Kaj je ovo? Broj 9. Sad, znači, imam ovdje sonar, isondirat ću poziciju, vidit ćemo gdje će ko lovit. Montiram si ovaj dam štap, zovim se damom i ovim Interlandom, ovdje ću samo maknuti špulu. Naravno imam krmaču, jer ovdje nema veće udaljenosti 100 metara, tako da to volim, bit će trpanja, imamo tri kante spoda i rokamo. Ljudi, ipak niša od sandiranja, zabrao sam ga napuniti prazanje, sad moram marker slagat. Jo. Znači, našao sam čisto na točno 90 metri, štap će mi biti na 90, a spod na 88. Sad idem sve klipat i napokon zabacit. Evo, Martin je išao u ribolov i uzel mi je i ovo od ovog, kak se zove, od suncobrana. Fran mora to zabijat u zemlju i teško je, ne idemo. Uzel mi je, kaj mi je uzel, mamce, nemam mamce. Uzel mi je predveze, sad moram predveze vezat. Znači, ljudi, ono. I ove neke tandemove udice, kaj evo, nemam ni udica, niš nemam. Uglavnom sad moram predveze svezat i onda tek zabacit. Ljudi, ipak sam se preselio na 55-56 metara. Tu su domaći dečki na poziciji 10 pored nas. Rekao mi je di da lovim, hvala njemu. Tam je kao neki kamen, tu na sredini tu jezera. Tako da, tamo ću lovit. Klipao sam štapove. Sad moram loviti sa nekim Dorijanovim mamcima, ne znam kaj je njima. Kaj je to? Bane, nemam pojma kaj je. Uglavnom, vezal sam dva predveza. Tu je prvi derik, tu je drugi. Idemo sad zabaciti. Evo, znači, imamo ovdje žuti dumbbell. Na ovom štapu i na onom je... Jako ljubičasta popica. Valjda ne budu cvergli, pojeli. Imamo tu tri kante spoda, Dorijan i Fran love, znači ovdje ispred tog grma, tu znači pod nogama, svako s jednim štapom. Ajde Fran, zabaci tam da vidimo. On nije tri za neko poduze. Dobar. Kako hoćeš? Nije dobar, treba još, znači tamo treba past. Uglavnom da, idem ja sad zabaci. Ne idem i tamo. I sad idemo baciti 10 krmača. Ha ha! Otvori, otvori špulu, otvorena je. A ne, ne, ne. Pusti, ajde da vidim kako. Ljudi, evo, koristio sam amortizer i pukla je struna, znači ispod 100 metara nemojte koristiti amortizere na spodove. Ajde da vidimo. Dorijan baca tu kod sebe. To je to. Evo, to ti je taman između vaše dva štapa, bradac. Još 5 komada i dođi. Gledajte ljudi kak je ovdje lijepa platforma. Na poziciji 9 mogu dole ići, dole sačimo ribu. Malo se premišljamo, daj sam mislili da tu kadicu stavimo. Bilo bi ludo, ali bolje ne riskirati. Gledajte kako dobro. Mini mikroni. Možemo i fejkat ran. Gris, gris, gris. Uglavnom da, ovo vam je jezero 6. Ajde Dorijan, da vidimo kako izgleda bacanje iz ove perspektive. Bro. Evo, Frana učimo kako lovi čarane. Fran, zategni mu rolu malo. Odi ti u granje. Samo pusti, ajde, Fran zna. Franu je ovo prvi, ono, prvi drill u životu.
Jedan od prvih. Što su se mi hurići digli? Uglavnom dobolje gris. Fran, pa zategni mu rulu. Pa da gore. Kaj je sad skroz zategnuto. U, gledaj kako se diže tamo. Mehurić. Ajde, aj sad ga ima. Samo rohaj. Kakav drill, ljudi moji. Ali nema veze. Svi smo mi takvi bili na početku. Znači, Fran, gle. Nemoj cijelo vrijeme motat, ajde. Znači, zamotaj mu i zategni štab. Gle, namotaš i digneš štab gore. Znaš kak ja drillam? Pa gledaš te kraće videe, kaj ne? Ponekad. Kaj ponekad, sad nam te bilo. Nema, joj. A ne znam. A nema veze, ljudi. Naučit će s vremenom, gledajte, on samo mota. Znači, zamotaš i zategneš štap, ajde, namotaj i zategneš štap još. Tak. I sad opet. Štap je bil 3 minuta. Ajde. Znači, imamo ribu. Na kaj je došlo? Na naranđasti vafter. Žuti. Žuti vafter, da. Zeljati. To pa ja imam mišljenje. Uglavnom, natrpal sam, bacao sam jako puno raketa. Gledajte koliko spoda imamo. Znači, ta kanta je bila full puna. Riba se odkačila na žuti vafter. Sad sam ponovno zabacao. Čekamo novi gris. Evo ga, ljudi, opet ima moj brat ribu. Znači, evo, vidiš kako se trza s glavom? Mhm. Tomek. Sad opet na motor. Tomekova škola. Kako se riba baca tamo na deseti cijelo vrijeme. Ovo je četvrti griz, ovo je ribolov. I nadam se da će biti prva riba koja je vani. Ovo je kada se sa tunom bori. Daj, ajde. Ajmo! Bravo, Fran. Ajmo! Pum, pum! Idemo! Oj. Dorian ima ribu napokon. Ljudi, riba je prešla u grmlje negdje. I ja sam možda išao tamo do grma osloboditi mu sistem. Evo, imamo ribicu na 3 zrna kukuruze. Pod pombom je došao gris. Ajmo! Da, 3 umjetne kukuruze. Double run! Dorian, drilaš. Fran, drž mobitel, brzo! Brzo! Opala bu riba! Je gore. Nema niš. Imaš da. Let's go. Get in! Idemo, ljudi! Da bar da ti opade. Opa! Ujoj! Jel imaš ran? Da. Double run. Dorian ima isto ribu. Je, opet mi ide u granje. Fran, pokupil te. Je. Drži ga! Drži ga! Glak! Ajde! Ne! Ljudi, evo ribe, joj! Ajmo, šaranija! Ide i ove šaranu vodicu. Ima sam ga zrepo. Da, Dorian. Ajmo! Idemo sad ponovno sa mačke štapove i idemo dalje. Dorian, ali kaj ti nije jasno da tebi riba je u stranu? Aha. Jel vidiš? Spušta se. Sve riba je gore. Sve riba je gore. Nije. Ljudi, ja jedem jabukicu. Ajde dole, Fran, dole. Fran je dobog gris. Ajde, napni štap. Kaj ti vrijedi? Dobro. Bravo. Šao. Gdje je moja jabuka? Gdje je svi mene? Bravo, Fran. Dorian ima ribu. Ribu. Kako se tako jako piva? Ne znam. Je zapela tu nekaj? Nije. Te... Idem ga ja u vodu sačit. Double run, ljudi! Na klipu, pazi! Motaj samo, vi pranite. Evo ga. Tome, ko će moći ja biti u video? Ajde. Evo, buš. Već Nikola ima ribu. Evo, Nikola ima ribu. Nikola. Velike, dobro. Ajmo! Šaritegnao. Kakva riba! Ode. Jebote.
I ništa. Ne veze, ljudi. Dobro ran, ali Dorijanova veća riba je vani. Ali ovo se dobro borilo, a? Lijepa riba ovo bila. Ljudi, Dorijan ide pustiti šarana. Od 9 kila. 9,5. Nema preko 9. 10. Ajde, Dorijan. Ajde, pa. Idemo ranu ovo. Iga. Sad kad me trkne i mobi. Hvala kad si došao. Dorijan ima ribu. Na mojem pravištu koje sam. Inače za noć, znači kukuruza i spužvica i ovdje žuta, žuti vafter. Idemo to sad zabaciti. Kako je meni lijepo tu u hladu, Dorijan mi zabacuje štap, sve je lijepo, gledaj sad, pšu, kako puca. Ajde Dorijan. Wow, jesi pogodil bar, jesi. Uglavnom ljudi, da, čekamo Dorijanovog tatu za roštilj, umoran sam. Nadam se da nećemo imati puno akcije po noći. Ljudi moji, laku noć.